Po pravilu je da oni koji imaju najviše glasa, najviše mandata, ne glasova nego mandata, da oni prvi nude mandatara. Da li biste se vi složili to, s Milanovićem? To je nekako pravilo, samo malo. Ne? Drugi korak u tome je da se sve stranke koje će tvoriti tu većinu moraju i složiti oko tog mandatara. Međutim, naravno mi imamo svog kandidata, odnosno kandidatkinu, međutim, naravno da ćemo poštovati pravilo većine mandata. Mislim, ne možemo to ne poštovati, to bi zbilja bilo izvojevanje. Međutim, ono što hoću reći je da sigurno, bez obzira na to što tako mislio Milanović ovo ono, sigurno nećemo dati lopticu HDZ-u. Sigurno nećemo dati lopticu. Ok, imam još jedno pitanje.